Dobrodošli na kanal Lekicine teorije. Ja sam Lela Matić i pričat ću vam danas o tome kako treba prevazići sebe. Znam da zvuči teško i znam da će mnogi reći da je to lako, svako bi to tako uradio, ali evo ja sam vam živi primer kako sam ja sebe uznapredovala i kako sam ja dosta stvari u mom životu promenila. Lako u to vreme nositi se sa time, kažem vam, dosta sam osetila na svojoj koži odbacivanja. Nisam znala zapravo zašto se to događa, ali sam znala da moram da se prilagodim okolini, da moram da im se udvaram, ne bi li pridobila njihovu ljubav. Deca su jako surova kad su mala i često su me odbacivala, a ja sam gledala da se njima dodvoravam, ne bi li uspela da ih privolim. Kao već tinejdžerka, gledala da radim neke stvari koje uopšte nisam ni htela, samo da bi se svidela mojoj okolini, mojom društvu, da bi bila tu negde pristupačna njima, jer sam se zaista bojala da me odbacuju. To je zaista i prestalo odbacivanje sve što sam bila starija, ali ta crta je ostala da sam ja radila samo one stvari što su drugi hteli. Kasnije sam osetila da gde god se pojavim, ulagujem se. Jesam to bila ja, ali sam silila da bi im pokazala da sam dobra. To bi ljudi videli i tako, nisam morala toliko to da silim. Dugo sam razmišljala o tome kako sam umorna više od svih tih stvari i kako napokon hoću da radim ono što ja hoću i ono što ja jesam. Jer me niko više nije poštovao nego mog supruga koji ne radi to, koji nije umoran od tih nekih stvari i da jednostavno moram da stanem na put, da ne moram da svakom se dopadnem, da ne treba da se svakom dopadnem, da jednostavno treba da radim ono što ja hoću i što ja želim. Često sam ih pitala šta bi uradili u toj nekoj situaciji i obično bi uradili nešto što se kosi s onim što bi ja. Uvek sam smatrala da to što bi ja uradila je mnogo bolje kao čovek, ali jednostavno zašto? Ne morate uvek u svakoj situaciji biti čovek nekom drugom. Budite prvo čovek samom sebi.